Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ne zaboravite da ostavite like na ovaj video, subscribe-ite se na kanal jer znam da pola vas koji gledate moje videe niste subscribe-ovani na kanal, tako da obavezno roknite taj subscribe. Također uključite sve notifikacije kako biste bili obavešteni o sljedećim klipovima i live-ovima. I hajde ljudi da probamo za ovaj klip da dođemo na jedno 5000 lajkova ako želite još balkanske farme. I danas kao što možete vidjeti nalazimo se ponovo u našoj balkanskoj farmi. Tu je sa nama Čola i danas ljudi i počinjemo sa jednim potpuno novim biznisom. A o čemu se radi? Vjerojatno ste čuli ako ste gledali naše live na Trovu. Također imat ćete svaki naš Trovo kanal dole u deskripciji od ovoga videa, tako da nas obavezno zapratite. Znači, ako ste gledali live, znate šta smo vam spremali, a to je novi biznis ili ti pamuk. Kao što vidite, u prodavnici imamo ove nove strojeve za pamuk što ćemo danas da kupimo. Znači, ovaj traktor za pamuk košta 15.000 MTZ Belarus i ovaj neki gomsel maš harvester za taj pamuk koji košta 100.000. Znači, nije malo, ali vidjet ćemo da li će nam se na kraju isplatiti taj pamuk ili ne. Šta ti misliš Čolo o tome? Evo brate, baš gledam ovoga market i cijene i trenutno vidim da je cijena pamuka u porastu. Trenutno pamuk ide po 2652 €, mislim da je to dobra cijena. Ma pamuk ti je 4000, šta pričaš? Pa ne znam koliko, vidim da je... Ne, to ti je kanola što ti gledaš, to ti je kanola. Pamuk ti je ovaj kao detaljina što izgleda sa tri lista. Pored repe i ovog šećerne trske. A, tako izgleda. Onda baš i cijena nije dobra, onda može više ići dok... Pa ne znam koliko je cijena, iskreno. Evo, 4,5 je, pardon. Kako, 4,5 gdje ti to vidiš? 4,5 znači, vjerojatno još može rast. Ugledaj, ne, čekaj, ne, krivo se ja pomakom. Halo, pomiću je stalno. Čekaj, onda nema puno mjesta za prodaje pamuka, a? Pa on ti se prodaje tamo i da i vuna. Razumeš? Aha, znači samo tamo. Prave ti se bale od njega i onda se prodaju te bale, kontaš? Dobro, dobro, a koja je maksimalna cijena onda? Nemam pojma, iskreno. Eto, ljudi, ako vi znate, napišite u komentarima, ja ne znam. Ako je sada 4 ovoga soma, ja vjerujem da može ići više. Pa, ne znam. Treba vidjeti. Ali što, ćemo odmah prodati ili ćemo čekat nakon što... Pa, odmah ćemo da prodamo, da vidimo kako to, koliko ćemo ušte da dobijemo, razumeš? Ništa, ajde ovaj, ne znam iskreno koja nam treba ovaj prikulica, ali donesi one za bale, znaš. Misliš, a? Pa mislim da je sa time. Čekaj, mi ćemo balira praviti kocke od pamuka. Pa da, da, kako se ja skontam. A dobro, idem ja provjeriti, ajde. Ajde, a idem ja u šop sa audicijom da ovaj kupim to. Dobro, dobro, ajde ti samo ja ću laganice sa IMT-om do tamo i to je to. Ajde. Ništa ljudi, idemo lagano sa audijem do prodavnice i da kupimo taj stroj. Znači vidjeli ste kako brutalno izgleda. Znači jedva čekam da ga isprobam i da vidim kako će to da radi. Koliko sam skonto, dosta malo uzima, ja mislim da uzima 3 reda ili 4, možda čak i manje, nemam pojma. I bome košta dosta, onaj 100.000 košta, tako da verovatno se dosta može zaraditi od tog pamuka. Ali eto, evo, pogledajte kako izgleda brutalno, znači, baš dobro izgleda. A vi ljudi, obavezno ostavite like na ovaj video ako želite još balkanske farme. Evo nas ljudi kod šopa, znači Čola je otišao po one prikolice, da vidimo da li ćemo moći sa njima ošte to da oteramo. A sada ćemo da kupimo taj traktor i taj harvester, samo da vidimo koju ćemo boju, da li ćemo crveno da uzmemo ili možda ovako plavu da ostavimo. Ajde ostavit ćemo ovako plavo, neka plavo, pošto uglavnom sve nam je crveno. Šta je ovo? Aha, možemo i to da menjamo. Ajde, neko stane ovako plavo. Šta je ovo, brate? Ovo je kao nešto jače, a? Šta je ovo, burac, kako ovo dobro izgleda. Ništa, ajde, stavit ćemo tako, to ćemo da kupimo. A pogledajte, to ima jedan točak samo napred. I uzet ćemo ovaj stroj ovde. Au, koliko ovo malo uzima. Pa ovo je dva reda, koliko? Design color, aha, to je za ovo dole. Pa neka ostane tako. Neka ostane tako, da vidimo configuration. Aha, samo piše ovo, dvaz. Ajde neka ga. I šta je ovo? Design 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. What the fuck je ovo? Haj, to nećemo da stavimo. Znači, koš mu je 14.000 litara i vidite kako to izgleda i onda verovatno tu napravi taj kalup za tu balu i onda tu izbacuje ovdje sa strane koliko sam ja skonto. Ne znam, sad ćemo imamo, ali košta, brate, mili 100.000. Tako da, ovdje 100.000, brate, koji iz šale. Evo, pogledajte kako to izgleda. Znači, Belarus D240. Ima, ispušta se i volan. Au, ljudi, napišite mi u komentarima da li vam se sviđa ovaj traktor. Znači, ima samo jedan točak napred. Ovo prvi put vidim, znači. A pogledajte kako to, koliko je to veliko. Kako dobro izgleda. Pogledajte ovo, ljudi. Kako dobro izgleda, brate, mili. Znači, Čola ima da se oduševi. Još je Belarus, ono, obožava Belarus. A gledajte kako se čuje, brate. A vidi sada nema prednjeg točka. Kako to? Haj, dobro, krenut ćemo, znači, sa poslom. Sad kako se to verovatno pali. Aha, mora da se unfolda. Dobro, sad smo mi to unfoldali. Uključili
jesmo. Okej, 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 kontam, dobro, dobro. Sad ćemo krenemo odavde. Kako ovo dobro izgleda, ljudovi moji. Evo, sad ćemo spustimo, da uključimo. Da, evo ga, skuplja. Au, vrate. Evo kako to izgleda. Vidite tamo što ubacuje. Au, što dobro izgleda, ljudi. Samo je malo zeznuto, trebate da potrfite to. A ovo su ogromne njive, znači treće nam bove dosta vremena za ovo. Gledajte, kako to ubacuje od ozgo. Uuu, brate, mili. Samo ovo treba pokupiti i to se ne dobije puno. Ali pazite, jedna tona dođe 4000 evra. Jedna tona. A mi smo sada sakupili 300 već. Znači, buraz, ovo će definitivno da bude najprofitabilniji biznis do sada. 100%. Ne dobije se puno, evo pogledajte koliko se dobije, ali zato jedna tona košta 4000, ja mislim da je to baš, baš brutalno. Samo morat ćemo da skontamo kako ćemo da prevezemo te bale, ali verovatno možemo s onim prikolicama, nisam siguran, vidjet ćemo. Znači, ovo predobro izgleda, nemam reći stvarno. Koliko uzima? Dva reda, ali tako? Da, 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 dva reda, dva reda. Auuu, znači ima ovo da potraje, brate. A dobro, nije ovo nešto ogromna njiva. Brate, mili, da sam krenuo s ovom, ne bi završio nikad. To ćemo nekom od live-ova, jel? Evo ga, Čola dolazi, baš me zanima šta će Čola da kaže na ovo čudo tehnike. Gde si, Čolo? O, brate, šta je ovo, kak' je to Space Shuttle, šta je to? Brate, vidi ti ovo, a? Šta je ovo? Aha. Koga je nakazio Belarusa? Koga je ovako nakazio, brate, mili? Uđi unutra, pogled. Šta je ovo, da, da, za golubove. O, brate, vidi ovo, kako to? Aha, spušta ti se i sedište i volan i sve, sine. Nema sprnjice. Pa isto ti je koji običan Belarus. Brate, koliko to redova kupiš? Dva. Prvi put ovo u životu vidim. I ja isto, veraj. Dva reda samo, pa nećemo do nove godine vidim. E, pa da, morat ćemo više ovih strojeva dozvo. Ali znaš koliko je to profitabilno? Znači, gledaj. Dobro, vjerujem ti. Jedna tona 4000 košta. Evo, ja sam sada s jednim redom 500. Znači, s dva reda ja pokupim 1000. A koliko ti stane u bunker? 14000. Au, brad, pa ti moraš cijelu njivu skoro. Pa da. Evo, pogledaj kako se to puni iza. Brutalno izgleda, brad. Kolika je to kocka, šta je to? Pa ja mislim dok ne napuni celo ovo, razumeš? Kad to napuni, onda ga on spresa i izbaci. Sad ćemo da vidimo, brate, ne znam, mislim da je tako. Ajde de. Ali mogu ti reći da sam čak i zadovoljan kojom brzinom ide ovo, brate. Relativno brzo ću ovo, pa da, brate, ide 15 na sat, on ovo kupi. Samo da se on, brate, isplati. Ma da, mislim, ko što nas je, nećemo se lažati, ovaj. Ko što nas je, brate, mili, koliko? Dobro, pazi, tu dvije njive, ovo i moglo bi se to fino isplati. Da, da. Samo ne znamo, ćemo ono prodati ili ćemo čekat cijenu da poraste. Ma ono ćemo prodati. Ako je sad 4000, da mi znam, mora ići više. A lotku, znaš, možda je sada na visini. A dobro, moguće. Nikad ne znaš. Pa prodat ćemo, pa sljedeći put kad budemo vidjet ćemo kako ide cena, razumeš? Može, ja sam za. Evo, ja sam sada sakupio 1200, znači to je negde 5000. Bome, mogu vam reći, ljudi, da sam jako, jako zadovoljan. Samo da malo više kupi, bilo bi top. Ali dobro, mislim, polako, o tom potom. Ali odlično izgleda, šta kažeš na izgled? Brate, mili, pa ne mogu... Ovo nikad nisam vidio, znači. Ne mogu prežaliti da je to Belarus, pogledaj što smo napravili. Pa sad ću se rasplakat. A barem nije onako rđav, brate, da tetanus dobijem odmah. Pa ne, ono je za šumu traktor, nemoj mi ono grusa dirati tamo. Ma ja, vidjeli smo kako je za šumu, ono live-u. Ne, nemaš ti, šta? Bi sam izvukao drva. Jezi, jezi. U jarak. Da sam imao vitlo, pošto sam morao improvizirat, to je neka druga priča. Da. Samo je ljudi malo zeznuto zato što su samo dva reda. Ali dobro, mislim. Pogledajte kako se tu iza puni. Baš odlično izgleda. Polako, dva. Evo još malo pa dve tone. Znači 14 tona stane unutra. Buraz, 14 tona. Znaš ti koliko je to? Pa to je 50.000 evra. I kako onda to mi istraje samo prikolici ili to kocku prave šta radi? Pa verovatno. Ja mislim da mora da se napuni da bi moglo da se isprazni, ako se ne veram. E, ja ti ne znam ništa oko toga. Ja mislim da mora do kraja da se napuni da bi moglo da se isprazni. Da ne možeš ovako da isprazniš, razumeš, dok ne napuniš do kraja. Da, jasno. Tako da ljudi, nestajemo dok ne napunimo do kraja, ako budemo ovo što je napunili. A znači da napunimo do kraja treba 14 tona. Za sada imamo 2 tone. A da kažemo da smo završili, pa negde, 1/3 ove njive. Laganica ljudi, laganica. Evo, završamo i s ovim dijelom. Mogu vam reći da dosta brzo ovo ide. Mislim sam da će ići dosta sporije, ali ono, 15 na sat stvarno nije loše. Samo mi je smešno kako nema prednji točak, kako onda ovo čudo ide uopšte, ja nemam pojma, znači, pogledajte i ovo. Ali pre dobro izgleda, pre dobro. A pogledajte iznutra kako izgleda. Ma,
Laganica, brate, laganica. A koliko smo napunili? 16% za sad. Ide Belorus, lagano. A kako lepo izgleda ovaj pamuk, znači ko da je sneg pao. Uj, ali ne do bogu više sneg da padne, znači nije nam bilo baš lepo dok je padao. Čolo, ja mislim da čak ovo može 3 reda da pokupi. 3 reda? Da, da, da. Siguran. Zapravo i kupi 3 reda. Kada se ide ovako uz dužinu... U sredini kupi 3 odjednom. Da. To sam sad tek skonto. Sad ću da testiram. A to moraš dobro na cilja, garant. Pa moraš, ono, u centar gdje ideš. Da, kupi 3. A nije teško pogoditi zato što su baš lepo razdeljeni, razumeš? Tačno vidiš gdje ideš kroz sredinu. Da, jasno. Da, 3 odjednom kupi. Odlično. Da sam to znao od početka, bilo bi mi lakše, ali dobro, ajde, ne vezi. Sad ćemo, ljudi, mi lagano to da pokupimo sve. Laganica. Vidite, vamo, mi je ostalo malo, ali dobro, ne vezi, jedan, ajde. Jedan koni, jedan. Predobro izgled, stvarno, nemam reći. Evo, za sad imamo 3 tone, znači to dođe čolo 15.000. To je dobro. Ne, zapravo, nije 15. Koliko ono, 4.000, je li tako? Pa 4, pa dobro 12. Znači 12. Ja kontam sve 5.000, ne znam zašto, istrpao sam se nešto. Ma brate, i 4.000 za jedno je vrh. Da, pogledajte koliko se nakupilo. Evo, završili smo svojim gornjim delom. Samo da, mislim da ćemo morati do kraja da napunimo ovo da bi se napravila ta bala. Dobro, ljudi, očekio sam da će ovo dosta duže da traje. Zato što nije neki ogroman stroj. Pa ali ona, mislim, relativno ćemo brzo da završimo s ovom njivom. Da, pogledajte kako to uzima lagano. Sad ćemo skrenuti vamo. I to je to, sad idemo samo kroz sredinu i džidžara. Evo, opet ćemo morati ovdje da skrenemo. Mislim da će nam se ovo baš isplatiti s ovim pamukom. Evo, ovdje ovaj red nisam pokupio iz nekog razloga. Nije telo da pokupi, ne znam zašto, ali je dobro. Išao sam isto kroz sredinu kao i svaki put, ali ja to nije telo da pokupi nekako. Da, ne, ne znam, pokupit ćemo to. E sad čolo, kad bismo imali 2, to bi bilo baš profesionalno. Brate, dosta jedan, vidiš da to ide dobro, dosta jedan. 2, puno je para, znaš šta je to, je para. Pa jeste, ne mogu reći. Prevište. Mislim, ovaj traktor, koliko košta, 15.000, ali brate, ovo iza košta 100.000, brate, mili. A možeš misliti koliko košta i onda oni veliki stroj. Pa ti, ali to je taj cijeli stroj, ne samo traktor, to je stroj. Pa dobro, da. A šta misliš koliko koštaju oni veliki strojevi? Pola miliona, vrat. Ako je stroj za repu, recimo, garanti ne znam, pa 100.000 eura. Ako je stroj za repu 500, taj... I više za možda košta. Pa mislim da su tu negde, ono. Pa dobro, ne znam, ako isto košta masu, sigura masu paraku. Ali to je onda nešto ono ogromno, divovsko. To on kupi sigura jedno 7-8 redova. Pa sigurno. Evo ljudi, još malo pa smo gotovi s ovom njivom, 4 tone i 200 imamo trenutno, znači negde oko 16.000, što je very nice. Very good. Very good, ali zato nas je koštalo 115.000, uff. Toliko nismo ni zetora platili. Da se vratim pa kupim ovo malo što nam je ostalo. A zanima me ljudi kako bi izgledalo da sam uzao onu drugačiju verziju. Znaš ovo možda se uzme da bude i crveno i sa nekim drugačijim točkovima. Ima različitih konfiguracija. A mogu se bira boju to, a? Da. Treba si možda crveno kuzeti. Ali znam, ali već sve imamo crveno, razumeš? Pa onda rekao malo da promenim. Ma nema veze. A ima. Ti si baš plavo, šta nis bijelo onda? Pa je bijelo. Nije plavo. Pa plavo bilo. E ono crveno, brate, sve nam je crveno, znači, sve. Pa da se vidi čiji su traktori. Če, zna se čije. Kad vide ove njive i ovaj personalizam, odmah znaju čije. Tolika njiva, a ni pola nismo, znači, napunili. Ne mogu da verujem, znači. Zato to i toliko i košta. Znači, ovo bukvalno vredi koji i vuna. Evo ljudi, još malo pa smo gotovi s ovom njivom. Skoro pa smo negde na 5.000, znači 20 soma, stvarno nije loše. Sad stvarno nemam pojma kako to ide sa izbacivanjem tog pamuka. Ja mislim da ti to moraš manualno izbaciti onako. Pa moraš manualno, da, ali mislim da ne možeš da napravi balu dok je ne napuniš do kraja. Ali nisam siguran. To ne znam. A vidiš koliko je napunio. To ne znam, džurom. Idemo lagano, završavamo s ovim gornjim dijelom. Mislim da nam je ostalo još samo ovo ovdje. Ajmo lagano. Op, ovdje skrećemo. To je to. Evo ljudi, na 5 tona smo. Sad idemo još ovo ovdje da pokupimo. Samo lagano i opušteno. Ostaće nam ovdje jedan red, ali dobro, nema vezi. Svakako trebamo da pokupimo i ovo što nam je ostalo sa strane. Ostade i tu 1-2. Malo je zeznuto, moram vam priznati. Morate baš da potrefite pravac. Al kad potrefite, onda ide laganjez. Tako, lagano. Ajde, ostavit ćemo ovaj red tu da pokupimo ovo vamo što nam je ostalo. Znači da kažemo čolo da ćemo od ove njive imati negde otprilike 5,5 ton. Brate, to je jedno 20.000, malo više.
Malo više, da. To je super. Ma rekao još ono njivu tamo ovoga da sredimo i da vidiš koliko će biti para, brate. Biće jedno 20, još ona je veća, 30, ona je oko 50, ove dženjive bi moglo biti tam. Pa, sigurno, brate. To je jako dobro, brate. Kako ne? Pola stroja isplatili već. Pa, da. Da, da, 5,5 ćemo imati ovdje. A pogledajte kako sad ovo izgleda. Au, brate. Kao da je bila neka pustoš. Aju, baš, baš dobro izgleda. A vidite unutra koliko ima tog pamuka. Izgleda kao onaj fertilizer je. Ajde da probam ljudi da ovo izbacim, ali mislim da ne može. Imam kao nešto gore, dole, ne znam šta to znači. Šta ja sada pomeram? Nemam pojma. Mislim da ne može, čolo. Ne može? Ne. Mora do kraja da se napuni, najverovatnije. Pa šta ćeš sada? Pa brate, mili. Evo, pogledajte. Kako to izgleda? 5,5 tona smo od one jedne. Da, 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 mora do kraja da se... 14 tona, brat. Pa brat, znači pa još 9 tona. Mislim da će ova moći, da, da. Pa jel ne možeš manualno izbaciti kako? Ne može, ne može. Zato što nije u čvrstoj formi. Vidiš da je samo nabacano. Mora da bude do kraja, razumeš? Ništa, ljudovi moji. Znači, nastavit ćemo dalje sa pamukom na live-ovima, tako da ne zaboravite da nas zapratite na trovu. Normalno, ne zaboravite da ostavite like, share i subscribe na kanal. Nadam se da vam se sviđa ova šklopocija. Napišite mi u komentarima šta vi mislite o njoj. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav svima!